E sad, ja imam jednu poprilično neočekivanu stvar, jer ste vi to tražili. Japanski band, japanski rock band Oboroyuo, ne mogu da izgovorim. I pesma koja se zove Kiryu. Preludo zvuči, ajde slušamo. Haj sada, ovo ja. Kiryu. Sigurno je neka dobra ovaj... Ali koliko ovdje ima riba, a koliko hrana? Sva postava. Slušaj koliko je... Znači, ja natjelati da čujem ovo 10 puta da bi mi se svidalo. Samo jednom je dovoljno. Nisam. Ovo je neki speed metal, perfektno odsviran, bez jedne greške, ali prosto it's not my cup of tea. Uživali, makar u nečem neočekivanom. Čekaj, tebi je lud spot, ali da li bi ovo... Ne, i muzika mi je strava. Da, bi ti mogla slušao ovo 10 puta za redom. Ja zapravo ovo slušam. E, onda izvinjam se za sve što sam rekao i svaki čas. To je okej. Ovo znam da nije za svakoga. Moram se poklonim da poštujem, ono, mislim... Znaš, pošto ja ono nešto volim, a ti misliš da je ono totalno njesre. Okej, pojasnit ću do kraja emisije i zašto je to tako i popularno. Do kraja emisije? Pa ne imam puno vremena, bolje sad. Ne, imam za kraj jedno iznenađenje. Ajde, isto korejsko-japanski neke ludilo. Dobro.